izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Vlada i prosvetari dogovorili su se da u što kraćem roku dođe do izmene krivičnog zakona po kome će se napad na nastavnika tretirati kao krivično delo, odnosno isto kao i napad na advokata. Prethodno je u Beogradu održan protest prosvetnih radnika u znak solidarnosti sa profesorom iz Srednje tehničke škole 9. maj u Bačkoj Palanci, koga je pretukao bivši učenik. Skup je počeo ispred Narodne skupštine, a zatim su učesnici krenuli u šetnju do vlade Srbije. Sa nama su ovoga jutra Ana Dimitrijević iz Foruma Beogradskih gimnazija i Dragana Ivanović, psiholog. Dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Ana, da počnemo od vas. Da li ste zadovoljni ishodom jučerašnjeg sastanka? Pa ne mogu da kažem da sam nezadovoljna, ne mogu da kažem ni da sam zadovoljna, zato što mnogi sastanci sa vladom se dogode, stvari se obećaju, ali se ne sprovedu ili zapravo ne donesu onakve posledice kakvim se mi nadamo. Nažalost, jer ja ne verujem da će promena kaznene politike nužno rešiti problem. U redu je da neko shvati da, kako da kažem, ukoliko napadne nastavnika, može se suočiti sa dosta ozbiljnim posledicama nego do sada, ali s druge strane, onaj pretučeni je, recimo, i dalje pretučen. Znači, ovo su, kako bih rekla, post festum reakcija, jel? Ja bih voljela da nekako dođemo do toga da nešto prevenira to nasilje, da ne moramo uopšte dolaziti do toga da se neko šalje u zatvor i krivično goni zbog prebijanja bilo koga u obrazovnom sistemu i šire. A šta bi po vama, Dragana, bio koren nasilja? Pošto stalno govorimo o tome, a nasilje dalje eskalira. Su različiti faktori. Prvo, moramo da vidimo porodicu u kojoj dete raste, deca uče po modelu. Bitna je porodica, kakvi su odnosi u porodici, šta se tu događa, ali mi svakako moramo da uzmemo i obzir sadržaj koji se gleda na različitim društvenim mrežama, ali isto tako i vršnjake sa kojima se deca druže i uzore koje imaju. Tako da tu ima više faktora koji mogu da budu razlog za nasilno ponašanje. Pričat ćemo o tome. Naš sagovornik je i Dobrivoje Marjanović, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika. On će nam se uključiti u program putem Skype-a. Gospodine Marjanoviću, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Recite nam, da li ste zadovoljni ishodom razgovora sa predstavnicima vlade i dogovorom da u što skorije vreme da se izmeni krivični zakon? Kako to komentarišete? Teško je reći da li smo zadovoljni. Mi smo sastanak obavili juče u vladi Republike Srbije nakon protesta i štrajka u školama. Dobili smo, ne mogu da kažem samo obećanja, nego i uveravanja da će u tekstu krivičnog zakonika odmah biti implementiran tekst koji smo predložili, a pričali smo na tu temu da se napad na zaposlenu u obrazovanju smatra krivičnim delom i da se otprilike primene odredbe onakve kakve važe za advokate. To će reći da ukoliko bude napad na nastavnika zaposlenog u obrazovanju uopšte, na njegovu porodicu, imovinu, da će se primeniti odredbe ovog krivičnog zakonika. Rekli su nam da će to biti odmah urađeno, da će radna grupa raditi na tome, da će ići na mišljenje, naravno, negde u Evropskoj komisiji, da će vrlo brzo biti, a verovatno i do kraja godine, usvojen takav krivični zakonik. Ono što smo takođe čuli juče na sastanku je da, ali čuli smo naravno iz medija, ali su nam potvrdili ljudi iz Ministarstva pravde, počinilac iz Bačke Palanke je uhapšen po hitnom postupku, 30 dana mu je određen pritvor i sudit ćemo se po krivičnom zakoniku iz odredbi koje do sada nisu unešene, ali mogu da se uvedu u ovo delo. A kada govorimo o poboljšanju uslova, mislimo ne samo na bezbednost profesora, nego na sve učesnike u obrazovnom procesu, dakle i pomoćno osoblje, učenike i roditelje. Dakle, ovaj zakon bi se odnosio na sve to. Tako je, da. Mi smo govorili da škole moraju da postanu bezbedna mesta, nisu samo zaposleni u obrazovanju, akteri obrazovanja, tu su i učenici, tu su i roditelji, znači svi oni koji čine ovaj sistem. Insistirali smo na tome i u toku prošle godine menjali zakonsku regulativu iz oblasti obrazovanja, odnosno zakonodavna tela, Ministarstvo prosvete i Vlada Republike Srbije su zajedno sa nama radili na tome
uradili smo neke izmene u zakonima koje pokrivaju oblast obrazovanja. Nismo preterano, opet kažem, zadovoljni ni tim rešenjima, nisu nam sve naše sugestije prihvaćene, ali je taj zakon mnogo bolji i kvalitetniji. Pravilnici koji definišu rad škola su u tom domenu, čini mi se, bolji. Gospodine Marijanoviću, nastavit ćemo razgovor malo kasnije. Vraćamo se za trenutak našim gošćama u studiju. Kažite nam, pomenuli ste malo pre prevenciju kao jedan od ključnih faktora na kome treba raditi. Gde je tačno srž problema? Da li je problem u pojedincu ili u sistemu? Ili pojedinac čini temelj tog sistema? Ja mislim da je apsolutno problem u sistemu. Naravno, ovo što je vaša druga gošća rekla, stoji. Naravno da svaki pojedinac odrasta u nekakvoj porodici, konzumira određene sadržaje, druži se sa određenim ljudima i sve su to faktori koji utiču na njegovo ponašanje. Ali mislim da je sistem u smislu društva u kome živimo i sve one poruke koje samo društvo šalje, to kako društvo funkcioniše, kako ljudi koji su na položajima poznati, pojavljuju se svuda, imaju nekakvog uticaja, ne govorim samo o političkom, nego bilo kakvom uticaju, kako oni recimo među sobom razgovaraju, šta oni sebi dozvoljavaju u javnom prostoru. I jednostavno, ako vi ne radite, ako je to ono što je dostupno svima, mladim ljudima pre svega, jer se neke stvari utemeljuju vrlo rano kod dece, a ako se sa tom decom opet s druge strane ne radi dovoljno na tome da ona negde uče kroz taj proces obrazovanja i vaspitanja sve od vrtića, šta je društveno prihvatljivo, a šta društveno neprihvatljivo ponašanje. Hoćete da kažete da mladi prepisuju taj model ponašanja koji gledaju u javnosti? Pa kao što prepisuju model svojih roditelja, sad naravno da sa roditeljima provode više vremena, naročito kad su mali, ali s druge strane, oni toliko konzumiraju medije, kad kažem medije, ne mislim nužno na televiziju, ali oni na svojim telefonima i na društvenim mrežama apsolutno vide klipove i svi ti klipovi koje oni gledaju, koji su njima zabavni, su zapravo ti nad kojima se mi zgražavamo kad neko nekome psuje majku ili mu preti u skupštini, na ulici, kad daje izjavu novinarima, a recimo osoba je na položaju. Njima je to kao smešno, ali u stvari to je jedan model ponašanja koji je očigledno dozvoljen. Oni to na neki način usvajaju i jednostavno počinju da primenjuju te paterne, da tako kažem, a s druge strane jednostavno se ne radi dovoljno na tome, odnosno od najranijeg uzrasta, od vrtića, jer tu zapravo kreće taj sistem obrazovanja i vaspitanja, treba sa decom raditi na tome da u stvari i razviju empatiju i shvate šta smeju, a šta ne smeju. Naravno, ne mislim pritom tu ni na kakva kažnjavanja i osude i rigidnost, kao što je nekada bilo klečanje na kukuruzu i, ne znam, šiba i ostalo. Naravno da smo to prevazišli, ali postoje način, jednostavno, ne treba se zanemarivati ni jedan znak nekakvog ponašanja koje ne mora ovo što bude čudno, ali jednostavno koje je prelaženje neke granice. Koliko god da dete ima godina, vi uvek imate načina da saopštite detetu bilo kog uzrasta da to što radi i to kako se ponaša nije u redu. I dete treba da snosi nekakve posljedice. Sad, kakve će to posljedice biti, naravno, u odnosu na uzrast, u odnosu na to kako se ponašalo, to treba stručni ljudi da odrede i mislim da je to jedna od stručnih stvari. Dragana, da li mislite da je pitanje autoriteta nastavnika i profesora nekako narušeno i da o tome pomažu, nažalost, i roditelji, ukoliko je dete nasilno, oni neće to da prihvate? Mislim da jeste. Zato što možemo da uporedimo kako je nekada bilo, kako je sad. Jednostavno, složila bi se sa mojom sagovornicom, jeste pitanje granice. Znači, mi moramo oko deteta da razvijemo zdrave granice. Šta može, šta ne može, ali isto tako i odgovornost. Da je dete i odgovorno za nešto. I ja, barem ono što mogu da čujem, jeste da dosta prosvetnih radnika imaju problem više, možda čak i sa roditeljima koji insistiraju na nekim stvarima i koji su nerealni po pitanju, na primjer, dostignuća svoje dece, ali da se koristi na time što, ali da li su oni sada, da kažem, uticajni ili dobro zarađuju i vi jednostavno onda ne možete da odreagujete, ali to bi trebalo da bude sasvim drugačije, da su sva deca jednaka, da ona procedura koja važe u školi, protokoli i kada je u pitanju sprovođenja određenih mera, važe za sve
a ne da se pravi razlika. I mi tu moramo da budemo u startu, znači, od toga da pođemo da su oni svi jednaki, da će svi jednako odgovarati za ono šta rade i kako se ponašaju. Prvo to, ako neko donese od kuće ideju da nastavnik ili profesor nije autoritet, onda nastaje problem. Često a to dobija često od roditelja. Da, često je pojava da deca, čak i kada su manje do četvrtog razreda, znate, odgovore učiteljici ili učitelju, pa meni je mama ili tata, sada da kažem primjer, ajde advokat, tako su mi rekli, vi nemate pravo. Znate, vi u startu ste poslali dete u školu sa time da nema neko pravo da vam nešto kaže ili tako. To nisu dobre stvari što rade roditelji, moram da naglasim. Znači, mora da se gradi to poštovanje prema svima. Znači, kada dete izađe iz kuće da poštuje druge, ali isto tako i da ne povređuje druge. I to je vrlo bitno. Negde smo mi tu, nažalost, moram da kažem, izgubili taj kompas. Vratit ćemo se razgovoru sa Dobrivojem Marijanovićem. Dobrivoje, izjavili ste da je neophodno da se poboljšaju uslovi kada je reč o bezbednosti svih aktera u obrazovanju, ne samo profesora, jer, kako kažete, napade trpi i pomoćno osoblje, učenici i roditelji. Kako rešiti taj problem? Pa, mislim da praksa postoji. Kada su razvijenije zemlje od nas, a mi težimo ka toj Evropskoj uniji, rešile problem huliganizma na stadionima i kada su rešili mnoge druge probleme, tu praksu treba prepisati. Mi, nažalost, prepisujemo neku praksu iz nekih razvijenih zemalja koje nisu primerene našoj zemlji. Naravno da će u tom poslu i kada se bude radilo uvek imati pomoć oni koji su zaposleni u obrazovanju, jer mi smo oni koji delimo taj prostor sa decom i sa roditeljima i mislim da samo zajedno sa njima možemo da donesemo neke mere koje će to poboljšati. Slažem se sa sagovornicama da je kažnjavanje zadnji nivo svega i da mi moramo da radimo na tom krivičnom zakoniku, ali definitivno moramo da zajedno sa roditeljima, sa učenicima i sa svim ljudima u ovoj zemlji vratimo veru u obrazovanje, odnosno da vratimo gde joj je mesto, školi gde je mesto. Kako će to uraditi, da li će škole, odnosno školska dvorišta zaštititi od uticaja trećih lica, na koji način će se to raditi, sigurno da modeli postoje, ali kažem vam, prvo moramo da uradimo to da, i pomenuli ste tu u emisiji, da se u medijima, na društvenim mrežama, da se na ulici ne daje primat tom nasilju, nego da se generalno radi na suzbijanju. Takođe, ja odgovorno tvrdim da su škole i dalje, bez obzira što se sve ovo dešava sada u školama, u zadnje vreme nastavnicima, prethodno i učenicima, i ovo što smo čuli, vrlo verovatno da je samo jedan deo toga što se dešava, jer mnoge stvari i ne dođu u javnost, ali i dalje odgovorno tvrdimo mi koji radimo u obrazovanju da su škole i dalje najsigurnija mesta za decu, da mnogo više nasilja je dostupno čak i u nekoj ugrajenoj sobi preko društvenih mreža, da ih ne imenujem sada, i da se to samo preliva u škole. A kako vi komentarišete zapravo ovaj talas napada na profesora, ovu agresiju i sve to na godinu dana nakon dve najveće tragedije u novijoj istoriji koje su se dogodile upravo u školi? Jedna u školi, a druga sa mladim osobom. Malo spomenuo, ovo je ekstremni slučaj koji se desi u Bačkoj Palanci. Naš kolega je zadobio teške telesne povrede. Da napomenem da ima 65 godina i da je ove godine trebao da ide u penziju. Vidite sa kakvim osjećajem će otići čovjek nakon 40 godina rada u ustanovama obrazovanja. Ali sam i malo pre napomenuo, mislim da je ovo samo mali deo onog što dospe u javnost. Mnogi od naših kolega su, i kada su pretrpeli neko tako verbalno ili fizičko nasilje, su prećutali sve to, jer bilo kada i da su se obratili za pomoć, uvek se to završilo na nekoj papirologiji, na tome davanju izjava, sastajanju nekih timova. U prethodnom periodu, odnosno do prošle godine, dok nismo izmenili zakonsku regulativu, mi smo imali veoma veliki problem i sa time gde je slučaj koji se desi unutar škole, ode u policiju ili u centre za socijalni rad i da mi nikada nemamo povratnu informaciju
tim povodom. Nakon nesrećnih događaja u Ribnikaru, Vlada Republike Srbije je formirala Savet za sprečavanje vršnjačkog nasilja. Jedan od tih segmenata kojima se bavi Savet je i platforma Čuvam te, koja je doduše ranije postavljena na platforme, i sada možemo direktno od prvo vlada, nadležno ministarstvo, da pratimo šta se desilo sa time. Bolje je nego što je bilo, kažem, što se toga tiče praćenja. Juče smo dobili uveravanja da će se Ministarstvo pravde konkretno uključiti u sve ove teže oblike. Nadamo se da ih naravno neće biti i da ovo što kažete, talas nasilja, da se neće više ponavljati, da ćemo uspeti da nekim našim preventivnim delovanjem i evo ovom i našom pričom u javnosti da probamo da to uvedemo u red. Ali je, kažem, juče na sastanku ministar pravde je izgovorila da će se u svakom budućem slučaju aktivno uključiti. Ono što je da, mislim da sam već i napomenuo, da je dečaka koji je to uradio u Bačkoj Palanci, 30 dana će biti u pritvoru. Generalno, to jesu stvarno odredbe krivičnog zakonika koje treba biti primenjene, i smatramo da takvi počinioci, a ja i dalje se nadam da takvih nema mnogo u našem obrazovnom sistemu i uopšte u državi, da nisu u većini u odnosu na one koji se bave normalnom delatnošću, da neće biti nadalje ovakvih slučaja. Dobro, konstatovali smo već da škole kao institucije treba vratiti na mesto koje im pripada, da autoritet nastavnika, profesora i učitelja mora biti neupitan ponovo. To je jedan ozbiljan proces tranzicije, da tako kažemo. Šta mislite, koliko bi mogao da traje i da li je cilj uopšte na vidiku? Pa vrlo je teško to reći. Ovo što se sada dešava nije došlo odjednom. Mi ukazujemo, Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije kao organizacija postoji 25 godina. Ukazujemo decenijama na ovo da će se desiti. Ukazujemo na to da nije dobro stanje u društvu, da je, još jednom kažemo, da je model ponašanja koji je negde sa ulice i čak i od onih ljudi koji se bave politikom, koji se bave javnim životom, koji se na televizijama serije koje to propagiraju, društvene mreže, izazovi na tim raznim društvenim mrežama, to je sve novo što mi nismo imali kao deca, i društvo mora da se pozabavi time. Još jednom, vaše gošće su to rekle, u prethodnom periodu definitivno mora da se radi na preventivi, mora da se radi na tome da deci se ponude neke vrednosti koje su njima merodavne, ali takođe vrlo mora da se radi i na zakonima koji će ovo pokrivati. Druga stvar i koju želim da dodam je, mi možemo da napišemo ne znam koliko zakona, ne znam koliko pravilnika, i da propišemo sve te mere, ali je takođe i problem, i to se čulo u emisiji, da se ti zakoni selektivno primenjuju. Za neke važe, za neke ne važe. Nikada nismo došli do situacije da su do kraja dovedeni ti procesi, ili bar da su sankcionisani oni koji su to radili. Ukoliko to bude slučaj ovim povodom, evo, nažalost, desio se, kažem, i taj slučaj u Bačkoj Palanci, još jednom ga potenciram, jer je stvarno ekstreman, ukoliko taj momak bude procesuiran onako kako treba od strane države, to će dati signal da... I to će biti dobar primer, između ostalog. Dobrivoje, mnogo vam hvala što ste se uključili ovog jutra u program. Hvala vam, hvala vam. Prijatno, mi se vraćamo našim gošćama u studiju. Tako je. Ana, da li mislite da ova nova zakonska regulativa može da pomogne, ili mislite da nije dovoljno u konkretnim slučajevima u školama? Ja inače nisam veliki ljubitelj uopšte kazni kao takvih, ali naravno da su kazne u ovom slučaju neophodne, jer vi prosto ne možete dozvoliti ovakve stvari i morate imati nešto čime reagujete na ovakva ponašanja. Kažem, ja se stalno vraćam na to, hajde da radimo na tome da polako stvaramo generacije onih koji neće se ovako ponašati, jer ja sam već više puta i to pomenula i rekla sam svojim đacima, morate da se uzmete u pamet i da shvatite da morate da uradite nešto da se ovakve stvari ne dešavaju
u tom vaštoj, vašoj tinejdžerskoj zajednici, jer za 10 godina kad vi budete imali decu, ako se ništa ne promeni, vaša deca će biti žrtve nasilja. Jer oni, mi ovde pričamo sada o nasilju nad prosvetnim radnicima, ali suština je što postoji i jako veliki procenat vršnjačkog nasilja. To je jedan ozbiljan problem takođe u tom našem obrazovnom sistemu. Tako da, svakako da kazne moraju da postoje i da, ja pretpostavljam da će ovo kao nekakva pretnja ozbiljnijom kaznom možda imati efekte kod onih koji pre no što reaguju tako kako reaguju, se kao zamisle da li ja ovo da uradim ili ne, pa ipak neću jer kazniti me. Znate, ali ja mislim da se često takve situacije dešavaju, da oni to rade bez razmišljenja. E sad, možda će to biti poruka kada, što je kolega rekao, kada vidimo da je ova osoba koja je napala profesora kažnjena po tom krivičnom zakonu, pa će onda oni ostali malo da se suzdrže jer će znati da ih čeka ozbiljnija kazna. Hajde da se nadamo da će za one najgore prestupnike koji bi bili spremni da tako nešto urade, to biti nešto što će ih odbiti od toga. Upravo. Dragana, kažite mi, ja bih se vratio na porodicu. Nekako porodice, složit ćemo se svi, stub svega, pre svega kada je vaspitanje u pitanju. Šta je ono što porodica može i mora između ostalog da uradi? Porodica, prvo, znači, ta primarna porodica, ako dete živi uglavnom sa mamom i tatom ili sa jednim roditeljem ili su tu uključeni drugi da žive zajedno, baka, deka. Znači, prvo je to kakav primer oni daju deci. I često nisu svesni roditelji da svojim ponašanjem daju primer deci kako da se ponašaju kada izađu iz kuće. I ono što oni dozvoljavaju njima u kući, oni njih jednostavno ne šalju im neku poruku da tako ne mogu da se ponašaju van kuće. Da li će to biti škola, da li će to biti obdanište ili kasnije fakultet, deca rastu. Oni tako misle da mogu sutra i da se ponašaju negde i kad dođu i na radno mesto. I to je prvi model koji uči dete. Znači, primarna porodica, osobe sa kojima je odrasla. Ali mi sad toliko imamo rašireno da moramo da vidimo i kako, na primjer, roditelji reaguju kada kažu pa dobro, šta uraduje to, mala je kazna, nije kažnjen, ovako se izvukao. Deca uče nekada i dok se igraju, dok mi mislimo da oni nas ne slušaju, oni u stvari slušaju i uče kroz to. I onda imaju različite primere. Ali moram da kažem da obično dete koje jeste kasnije zlostavljač je trpelo neku vrstu zlostavljanja, to pokazuju statistike, u velikom broju da su trpeli neku vrstu zlostavljanja u porodici i kasnije postaju zlostavljači. Ono što mi moramo da znamo da taj proces kada krene sada, kada je ovaj dečak kažnjen i lišen slobode sa 16 godina, šta raditi sa njim posle? Mi moramo i taj proces da završimo. Znači, nije samo u pitanju kazna. Naravno da ne smeju neke stvari da se dozvole. Ali šta ćete vi raditi sa tim detetom kada ono izađe posle mesec dana iz pritvora? Znači, gde će on biti uključen? U koji sistem? Šta će se sa njim raditi? Ko će sa njim raditi? Ko će tu biti staratelj tom detetu? Znači, sad se vraćamo na institucije. Znači, u kakvoj porodici je on rastao i ko je tu staratelj? Da li roditelji treba da ostanu staratelji tom detetu? I mi moramo, ne možemo samo nekada da kažemo deca su kriva. Znači, ima tu više faktora. Ali je bitno zaokružiti taj krug i sprovesti te mere adekvatno do kraja. Upravo to. Za kraj pitala bih vas, na godinu danas smo od 3. maja prošle godine, najužasnije tragedije koje se dogodile u školi. Po vašem mišljenju, gde smo sada, pre svega u odnosu na sistem? Mislim da nismo odmakli, pa skoro nimalo, nažalost. Mislim, ne sumnjam u dobronamerne pokušaje da se nešto reši, ali nekako šlajfujemo. Šta vi mislite? Mislim da moramo mnogo toga da uradimo u odnosu na... Baš moraju da budu, da kažem, neke korenite promene u smislu kako će se raditi u školama, ali koja će biti odgovornost i podeljene, ali moramo da radimo i na prevenciji, da formiramo ozbiljne timove za prevenciju i... Ja to uvek naglašavam da se pita struka. Dragana, Ana, mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vam. Naša ekipa bila je na jučerašnjem protestu i razgovarala sa prosvetnim radnicima. Poslušajmo koje su njihove poruke. Došli smo da podržimo našeg kolegu Slobodana Zorića i da se nadamo da će rešiti neke probleme naše u prosveti već jednom.
Koji su sve vaši zahtevi danas? Pa naši su zahtevi da nam se poveća nekako bezbednost u školi, pošto već ovo unazad šta se desilo, pa i neki dan što se desilo u Beogradu, da se već jednom stane na put tome, da se osjećamo sigurno u našoj školi. Da li vi sad strahujete kada odlazite na posao? Pa ja lično ne strahujem, mene neće niko da dira, ali druge kolege strahuju. I kako je profesor Zorić koji je napadnut? Pa profesor Zorić je trenutno dobro, na oporavku je, ali treba da ide posle na neke operacije, pa čisto sumnjamo da će se vratiti na posao. Došli smo da organizovano da iskažemo podršku kolegi koji je, nažalost, doživeo to pred kraj svoje karijere, a to da ga učenik udari. Znači, mi moramo da povedemo računa o tome da koliko i đaci treba da budu bezbedni, toliko treba da budu i profesori. Jer profesorska profesija je nosilac ovog društva. I mi ako budemo ovakvu poruku poslali deci, da dete može da uđe u školu i da udari profesora na sred časa i da prođe nekažnjeno, šta onda možemo da očekujemo u budućnosti da će biti. A prosveta je, ipak morate priznati, najznačajnija delatnost ovog društva. Sistemski mora da se promeni prvo i zakoni i da se daju veće ovlašćenja profesorima. Mi smo nosioci časa i ne može nama neko da određuje šta ćemo da radimo i kako ćemo da radimo u tom smislu da nam ruke budu vezane. Znači, moramo da imamo mi mogućnost da vaspitavamo i obrazujemo ovu decu onako kako su nas učili naši profesori. Školstvo nam je mnogo opterećeno gradivom. Sudaramo se i nastavnici i učenici. Veliko je nezadovoljstvo. Mnogo bi trebalo uraditi po tom pitanju, rasteretiti, promeniti gradivo. Jedan od uzroka ovih nasilja ja vidim i u tome. Vidim u velikom nezadovoljstvu učenika. Ali opšta atmosfera nasilja postoji u zemlji. To je ono što podstiče ova dešavanja. Opšta atmosfera. Želeli bismo da postignemo da se profesori uvažavaju, da se ne vređaju ni verbalno, niti da se napadaju fizički. Mislim da to prevazilazi sve okvire normale i da zbog svih događaja koji su se desili, učenici ne samo da se nisu popravili, nego da su gori i da nasilnici svakodnevno trpe torturu od strane pojedinih učenika, naravno ne kažem da su svi takvi, znači verbalno vređanje svakodnevno. Na svu sreću nije dozvoljeno oružje u ovoj zemlji, pa me niko nije podigao pištolj na mene, ali me ne bi čudilo ni da se to desi više. A dakle, ja kao ženski profesor, kao profesorka, doživljavam verbalne uvrede stalno. Tome jednostavno mora da se stane na put. Ja mislim da je rešenje, znači, da se devijantno ponašanje sankcioniše u smislu da ta deca ne idu u škole sa normalnom decom, samim tim mi ćemo moći normalno držimo nastavu i neću da drhtim kad uđem u učionicu, da li će ovaj da me uvredi, ko će da me opsuje ili, pošto sam žensko, da me naziva pogrdnim imenima. Nasilje uvek bilo, samo sad je nekako uzelo previše mah. Kulminiralo je i prosto neizdrživo. Šta se to dogodilo, pa mi gotovo redovno čujemo ovakve? Generalno, opšte stanje u društvu je nezdravo i potpuno nemamo uzora, nemamo. Izgubili smo kompas, izgubili smo pravi put. Tako da, porodica se rasturila, država se rasturila, više nema tog nekog jezgra koji povezuje ljude. Izgubili smo tradiciju, izgubili smo sve.